Dani komedije u Jagodini doneli su sreću mladom glumcu Niškog narodnog pozorišta Milošu Cvetkoviću. Proglašen je najboljim mladim glumcem na festivalu, a njemu je, kako kaže, ovo prvo priznanje na profesionalnim pozorišnim festivalima. Nagradu je dobio za ulogu Trogiranina u predstavi Veliki manevri u tjesnim ulicama, koju je režirao Ivan Vuković, direktor pozorišta, po tekstu Ive Brešana. Ne učiš preporučit mene? Ti znaš da ja jeman latinski u malemu parštu. I šta misliš ti me postić? Kako čaču postić, čaču postić, pa dobit ću čvitu ja umjesto onega imbecilača, ne vidiš? Šehempio jedan, kako sam se i namura. A i vidiš se da ja njoj nišan mržak. Miloše, ja mislim da si ti sada mnogo srećen s obzirom da je ovo prva profesionalna nagrada u Jagodini najmlađem glumcu. Jesam. Jako sam srećen. Potpuno me je iznenadilo to kad su mi javili i sve se nekako poklopilo. Evo, juče je bila i premijera predstave i Svetski dan pozorišta i, nažalost, poklopila se i dodela nagrada u Jagodini, tako da nisam mogao da odem da primim tu prvu nagradu, to mi je bilo jako žao. Ali je Nataša Ilić, koja je isto dobila nagradu ovde za lekturu za tu predstavu, otišla pa se ona zahvalila ta. Specifična je to predstava. S obzirom da ste govorili na dalmatinskom, je li tako, to nije bilo lako uvežbati? Nije bilo lako. Mislim, isto kako bi bilo njima da se oni susretnu s ovim našim nekim južnjačkim dijalektima, tako je bilo i nama. Mi smo istraživali, Nata je tu zaista radila žestoko posao, istraživali, tražili, gledali kako oni to pričaju, vežbali. Na prvim probama nije to zvučalo, jedno mesec dana smo nekako pokušavali da se adaptiramo i eto, dotle smo stigli. Igrao si ulogu Trogiranina, kakva je to uloga? Da. Pa, mislim, Trogiranin je odrednica, no, jeli, za mesto, ali ja sam mladi student koji dolazi iz Trogira, studira u Zagrebu i zajedno sa njegovim prijateljem on pokušava da napravi tu u Šibeniku eksperiment 1. U predstavi ćete, jeli, videti koji eksperiment. Ja se zaljubljujem u tu jednu devojku i ta ljubavna priča se nastavlja nešto do samog kraja. Napišite unum os duoš okuloš, duoš aureš, habemus. Jeste li napišali? Jesam. Da vidim. Lipo, sve ste lipo napisali samo. Zara čega ste stavljali ove kvakiće na slovo š? U latinskom nima slova š. Pa tako ste vi meni diktirali. Pa je, ali to nije š, nego š, ka metnimo li stiskavac. Tako. Znači, vi mene učite latinski pa trogirsku, jeli? Ne, se vi to s menom zafrkajete, a? A skužajte se, mladjaka, a nisam tila, nego meni je ovdje latinski dosadan. A što ne bi pričali o nečem drugom? Ma, meni bi bilo puno drago s njima pripovidati o drugim stvarima. Ali ja sam vašem oču obeća da ću vas naučit latinski. Pojmo ovo završit, pa ćemo pošli pripovidati. Glumac naravno teži ka nekim višim ciljevima, ka nekim višim ulogama i svako od vas, bilo da je mlad, pa čak i oni stariji glumci, uvijek imaju neku želju da neku ulogu odigraju, neki odigraju, neki ne, a tvoja želja? To stvarno ne znam kako da vam kažem, ne znam, evo sinoć je bila premijera Borilačkog kluba i moram da kažem da je to nešto verovatno što sam od uvek želeo, znači ta uloga je nešto i ekipa koja je radila u toj predstavi, svi smo mladi, nas sedmoro,
I svi su ljudi sa maksimalnom količinom energije kroz dva meseca pristupili. I cela ta energija je izrodila da svi budemo malo bolji nego što inače jesmo. I premijera je, ja bar mislim po mišljenju publike, doživjela jako veliki uspeh. A meni je jako drago što sam uspeo da radim to što hoću. Mislim da sam u tom trenutku bio spreman za to. Mislim, nije stvar u tome da dobiješ nešto što želiš, ako za to nisi spreman da ga uradiš na nekom nivou kako to bar zamišljaš, ne znam. Ja mislim da je ovo došlo u pravom trenutku, mislim, imam ja da radim još mnogo i mnogo, ali neke druge želje, imam mnogo želja, ali ništa konkretno ne bih mogao da izdvojim sad. A šta je najteže u glumi? Moj profesor je rekao, vrhunac glume je odreći se glume. Znači ta neka istina do koje treba doći. Kada se odreći glume? Kada se prođu sve moguće tehničke stvari, stepenik po stepenik, kad se sve uvežba maksimalno, kad se zna šta se kaže, gde se ide, kome se kaže, kako se misli, šta se radi, dok se to misli, i onda se čovek bi bar trebalo da se oslobodi svih tih skela koje je pravio i da ostane samo istina. Fantastično rečeno. A šta je najlepše u glumi? Pa to. To je najlepše, doći do te istine. Jako je lepo kada čovek u tim godinama dobije visoko priznanje. Tim pre što je Miloš posle izleta u medicini pronašao sebe u glumi i odmah pokazao da može da bude najbolji. A Milošev put tek počinje. Najvažnije u svemu je da je on zaljubljen u svoj posao.